Šuga, gdje se izvinite? Ajde dođite ovamo. Ja, ma. Pa šta je bilo? Pa ništa. Idi mjesto da... Ne može kući. Ne može kući. Ajde se nama da se igramo. Ajde, neki veliki ode. Šugica, kako se to igra? Ja ću da ti pokažem, ostavi ranac. Ajde, nemoj kući. Ajde. Mi moramo da bežimo od njih. Da se ne nađe mi uzmo. Ajde. Ma ja sam Marta. Kako Marta? Ajde ovamo, idemo tamo da sedimo. Ajde stavimo na klupu da se morimo. Ajde. Ja se uopšte ne pojavim. Pomerite, druže. Pomerite, mama i tata će valjda doći. Ajde, gdje živiš? Ajde, kaži. Neka. Pa ne mora, znam ja sama. Idemo i mi se tamo. A nemojte, molim vas. Ma treba, ne može sama. Dobro, ja nemam ni mame ni tate. Mi ćemo ti biti kao mama i tata. I braći, i sestri, i tetke, i babe. A kako se vi zovete? Ja sam Jevica. Ja sam Anja. Drago mi je, vi ste moji dobri drugari, više me toliko ne boli. Hoćemo i da nastavimo ovu igru. Da, ja jurim! Samo nemojte da igrate. Ja jurim! Drago mi, ja bih volila veoma da upoznam vašu učiteljicu. Pitat ćemo učiteljicu da budeš u našoj. To bi meni bio najveći dar na svetu. Vi ste moji novi prijatelji i moja nova porodica. Idemo odmah da pitam učiteljicu. Učiteljice! Ali vaša drugarica, neka se dobro uvijenja. Rekla da može! Najbolje srećnija devojčica na svetu kad imam takve drugare. Tako smo dobri prijatelji! To! A nemoj!